Violeta Milićević, sasvim obična pesma. Jer ja te volim, obično sasvim, ko što se voli dan koji sviće. I kad se budim, i kada zaspim, i ne znam kako sutra mi biće. Ne čezem za rečima, opojnim, silnim, onim što večnosti bez kraju teže. Ne pričam priče sa srećnim krajem, nit moji snovi od jave beže. Ko lepti što ne zna da život njegov kratak je pred vremenom dugim ljudskim i živi od svitanja do sutona srećno. I ja ću jednom srećna da usnim. Jer ja te volim. U stvari, silno, a na izgled prosto. Obično sasvim. Kao što volim dan koji sviće u tvom naručju kada zaspim. A kad otvorim oči snene, i san i java jedno mi bit će. Jer i nas dvoje smo u tvoja tela. Ljubavi jedina jedno bit će.